Obrnuto ovog puta, da našu zdravu jabuku stavi među sve ostale pokvarene jabuke. Kako bismo i mi bili jednako pokvarena jabuka kao i sve ostale. Moglo bi se tako odgovoriti. Jer Zapad nije ništa nikada doprinosio nekome, nego uvijek samo uništavao, zaražavao i ostalo, vidimo, i sve to. Druga glavna metafora koja je bila početkom 90-ih, bila je virus. Znači, opet smo bili poređeni sa nečim što tada možda nije bilo toliko aktuelno kao što je postalo od 19. Ali smo bili poređeni sa nečim što je između žive i nežive tvari sa virusom, jel? Mi smo bili virus koji jako prodre među prekrasne zemlje Zapadne Evrope, pa i Istočne. Može da ih zarazi tom odvratnom željom za slobodom, za nezavisnošću iz svoje teritorije. Nažalost, vidimo da mi nismo bili taj virus, nego da je virus tamo bio. I da nas zaraze, kao što vidimo, ima ovi koji se vuku ulicama misleći da smeju da
rade to što rade i da bi to smeli da rade bilo gde. Ne bi to mogli ni u Londonu, ne bi to mogli ni u Parizu, ni u Nemačkoj, kao što vidimo svuda, tako se odnosi. Pa ne mogu ni ovde u Rusiji, ali Rusija živi svojim životom u... Dosta smo vidjeli dva grada, dakle, Moskva i Sankt Peterburg, u kojima se živi potpuno normalno. Osim ovog prisustva policije zbog opšte opasnosti i ukrajinskih špijuna koji se mogu tu nalaziti i koje treba sva naravno sprečiti, koji slično ovim šiptarima koji nas love ko zečeve po Kosovu, pokušavaju da ovde love neke zečeve svojim delovanjem terorističkim, zapravo, kako se to kaže ovde, pa i svuda u svetu, ako se meni ne sviđa, jel? To nije ni bitno. U svakom slučaju, Evropa hoće da nas potpuno zarazi i kad se mi žalimo da činjenicom da smo na evropskom putu, kako se to kaže, što je važna razlika u odnosu na mi ćemo da idemo u Evropsku uniju, odnosno bit ćemo njen član, je malo lukavija fraza. Pa smo, evo, vidimo da se mi čuvamo i kad se žalimo da ne valjamo ovde ili ne valjamo onde i na sami sebe i na druge ljude oko nas. I obično često se govori o tom lošem uticaju, jel da, dakle, bit će da nismo mi taj virus, bit će da je virus neko drugi. I to pravi politički virus koji je možda i otrovniji od ovog virusa, jel? Ne znam, u svakom slučaju, u Rusiji ja nisam sreo nikoga ko bi na silu dobara vlast u Rusiji. Ima naravno mnogo kritičnih ljudi i to je isto kao što među nama sedimo i kritikujemo, pa i kad smo pametni, pa kritikujemo s razlogom, takvih ljudi je ovde dosta. Ma, naravno, većinu, već veliku većinu zapravo predstavljaju oni koji shvataju isto što i mi, a to je da kakva god vlast ovde bila, kakav god da je nekome Putin, ne treba dirati državu, unutrašnje rastrojavanje zemlje, vidimo da se i kod nas dešava, a ovde se ne dešava, ovde su pokušali po nešto, ali to se ovde neće dozvoliti. Vidim da su sve strane firme uglavnom ostale, neke su promenile i na naziv, ali recimo ostavile isti tip slova na svojim radnjama, prodavnicama, koje su inače ovde stvar čiste estetike, nešto slično kao u Francuskoj, jel? I život ni malo ne zaostaje. To što može da se dogodi, to je najviše da vas neko legitimiše, ali to nije često, zaista. To uglavnom se dešava ljudima azijetskog porekla ili tako. Možda ni to nije sasvim tačno, možda i to u zanemarljivoj količini, ali prisustvo policije je vidno i naravno ono nije preterano, ali ih ima, jel? Tako da sve funkcioniše potpuno savršeno, metro radi savršeno, kad treba da se nešto proveri ili bilo šta, oni vas zamole da izađete iz voza, onda provere voz, onda vam pošalju sledeći voz za jedan minut, pošto metro ide na svaki minut od prilike u svim pravcima, na svim stanicama. Znači, fenomenalno radi. I to je sve. I nikuda ne možete zakasniti, zato što čitava stvar te provere traje oko minut i po. I ne pravi zapravo neku naročitu smetnju u svemu tome. Naravno, bilo bi lepše da nije toga, ali šta možemo da radimo? U toku je specijalna vojna operacija, neki kažu rat, jel? Zavisi na što misli, ali to je to, pa je razumljivo. Mora biti mera opreza. Mera opreza je bilo i ranije, zato što je ovde odavno, u stvari, i vazda od početka 20. veka i
od početka 21. veka i s kraja, dakle, 90. godina i bilo mnogo terorizma, a tako da ljudi razumeju zašto je to tako. I to je vidno. Demonstracija nikakvih nema, niko se ne buni, novine su kako koja, ako su neke, da kažemo, režimske, onda one ističu pozitivne strane svega što se događa i u objašnjenju situacije, možda ima neke, da kažemo, više estetskih primetbi, jel? Dok opozicijna štampa uglavnom govori o, kada kritikuje, govori tako da je, da drži i ima u vidu tu važnost da Rusija ostane cela, pa je stoga i konstruktivnija nego to. Naravno, ekstremi kao što su Navalni, kao što postoje kod nas, očito je da ih ima još i ovde, ali oni ne mogu da skupe ništa od ljudi, oni nisu popularni, ljudi su u najgorem slučaju povučeni i ne vole mnogo da se razgovara o politici, osim naravno kad se uvoštimo, onda pričamo i ono što zaista mislimo kao i svuda, jel? Tako da i oni onda govore ono što misli. Zanimljivo je da čak i oni koji kritikuju, kad se malo gicnu, jel, zapravo nemaju, dakle, rđavih namera. I to je sigurno 99% ljudi, a onaj 1% koji ekstremno mrzi Rusiju, oni su se već angažovali, verovatno, protiv same Rusije. Pretpostavljam da su i ovi dronovi koji naleću i bivaju naravno uništeni. Recimo, jutros je bilo nekakvih, mislim, dronova koji su skinuti pred Krimom, jedno 8 komada, znači sistem radi odlično. U opozicionoj štampi se može naći ta kritika ratovanja, zašto je ovaj ovde otišao, zašto je onaj ovde otišao, ali to je očigledno da je proces koji se uvijek dešava kad su nekakvi ratovi, ne samo u ruskoj vojsci, možda ne samo u našoj, nego i u američkoj vojsci, u svim vojskama, kao što biva to, ko je uspešan, on ide napred u hijerarhiji, a onaj ko je neuspešan pada. Vidio sam neke, nešto, nisam siguran još da je to tačno, ali čuo sam da je Gerasimov smenjen, ali ne znam tačne razloge i o tome se uglavnom previše ne piše, što je i umno, jer ko bi hteo javno pred novinare da iznosi nekakve trvene ili netrpeljivosti koje se dešavaju u samom vrhu vlasti. Ali ne može da se promeni klatno i da ode na drugu stranu, da ljudi postanu protiv Rusije kao neki mnogi ljudi koji zapravo i kao Srbi previše ne vole Srbiju i pljujući je najodvratnije još uvijek tvrde da je vole, a zapravo su se toliko zagadili kritikom da vidite da samo o sebi zapravo metaforički govore kada govore o Srbiji. Dakle, zaista je lepo ovde biti i moram da kažem da je Volga zaista divna reka. Ljudi na selu su apsolutno u svom procentu uz Putina i njemu veruju. Vrlo slična situacija kao kod nas. U tom pogledu bismo mogli da pravimo brojne paralele, kao što smo i ranije pričali o situaciji tamo i ovde. Jedina razlika koja pravi ne samo kvantitativnu razliku, nego pravi i kvalitativnu razliku, je to što smo mi mnogo manja zemlja koja ne može da radi sve ono što može da radi velika Rusija i da ne dozvoli da se s njom poigravaju kao što se poigravaju sa nama. Dakle, narod je potpuno zadovoljan, kafane su pune, iako su lepe kafane u Rusiji, one su zapravo, sve kafane su restorani ovde, nemaju onu našu kafanu, jel, kako da kažemo,
Možda ima, ali ne u centrima, velikim centrima kao što je centar Moskve ili centar Pitera i tako dalje. Ali u svakom slučaju to je lepo videti, ništa na ulici vas dakle ne podsjeća na tako nešto. Vidno je to da ima mnogo više Rusa i narodnosti koje dolaze, tih Rasijana, kako oni zovu, koji dolaze u Moskvu umesto turistički da bi bolje upoznali zemlju. Ima i stranaca, ali ne mnogo. Ne mnogo. Neki se boje, neki se ne boje i nisu svi Scott Ritter pa da im ruska zemlja spremi pravi put ovde. Mislim da su Rusi shvatili šta je njihova sudbina, da su oni narod sa misijom, i to sa svetskom misijom, i da sami ne mogu da iskoče iz svoje kože. Neko bi hteo da kaže, pa ne ratuje nam se, ne želimo ovo ili ono, ali da branimo Rusiju, to moramo da radimo, jer ako ne odbranimo Rusiju, neće biti ničega. Svima je jasno, naime, da ih ovi pseudo-Germani iz dubine duše mrze i da su alavi na sve ono što u Rusiji postoji, kao što su oduvek i bili. I to je dobro kada javno mnjenje u stvari razume na kraju da je stvar u tome da se rat, odnosno specijalna operacija, nije mogla izbeći. Baš kao što ne znam kako ćemo da izbegnemo isto to kod nas na Kosovu, jer ni Arnautima ni nama se ne ratuje, ali sada je mržnja veća nego ikada. Sada je i na Kosovu već došlo do one hladne distance među bivšim prijateljima, jer svako od Srba ima nekog prijatelja Albanca i obrnuto, odnosno Arnauta, jel? Tako da je ovde to nije slučaj, ovde jedino odavde je potpuno jasno da je kakva je polarizacija, dakle, u svetu. Kad kažem polarizacija, mislim čak i na nekakav fizičarski smisao toga, samo što je jedan pol ovde, a drugi pol je negde tamo preko bare, jel, one atlantske. I to je nešto što je, kad bolje pogleda čovjek istoriju i govora o Rusiji, bilo vazda. To je moguće, to se dešavalo bar poslednjih 500 godina, kako govori na njihov jedan od glavnih historičara, gospođa Naručnicka, tako. Izvinjam se ako proleti neka ruska reč, zato što toliko govorimo ruski da počnemo i da mislimo na njemu. Ali ja evo caram se da nekako to srpski zvuči. Dakle, mnogo je lepo biti osim toga, osim svega Srbin u Rusiji. Zato što čim čuju da ste Srbin, oni se uvek osmehnu. Kaže, govore, naša braća, naša južna braća srpska pravoslavna, i zaista posebno je to vidljivo u crkvi, posebno vidno je potpuno svuda na ulici. Ako se s nekim upoznate, on se prosto obraduje, vrlo je spreman da vam pomogne ako nešto tražite, pa čak i da vas odvedu. Tako da je to za nas ovde trenutno dobro, da bismo mogli da napunimo baterije. O svemu onome što bi nama trebalo, oni govore da je važno insistirati na rezoluciji 1244 i da oni neće dozvoliti da se ništa izvan te rezolucije primeni trajno u praksi, to jest kad bude došlo do takozvanih statusnih pitanja, ako do toga ikada dođe kroz ovu otimačinu, podršku ćemo imati. Vidjet ćemo da još kakvu podršku možemo imati. Možda i ne samo od Rusa, nego i od Kineza, ali onih naroda koji se dalje bore za slobodu. Na njih možemo da očekamo samo političku podršku i to je takođe lepo videti. Znači, radujem se čak i
ovi narodi Mongoli koji žive ovdje, ne kažem Mongoli, ali samo da bih skratio, ne mislim na Mongoliju, jel? Nego na te Tadžike, Kirgistance, Uzbekistance i tako dalje. Čečeni su vrlo trenutno cenjeni i uopšte ulaze u pored društva i prihvataju naravno rusku kulturu u velikoj meri, osim što su ovaj, naravno muslimani. Juče sam razgovarao sa jednim azerbejdžanskim pukovnikom koji je proveo jedno 15 godina u zatvoru u Azerbejdžanu, a potom je došao u Rusiju da živi, iako su mu nudili da ide na zapad. Ovaj. Čovjek nije hteo. Čovjek kaže, meni su deca u Rusiji, ja kad sam već izašao iz zatvora, neću da idem negde tamo, nikakav me London ne zanima, kaže, mene zanima da budem tamo gde su moja deca su ovde u Rusiji. To je gotovo dirljivo. Vrlo je lepo na nekom, neću da kažem kosmopolitskom, ali onom našem što je srž nekako čini mi se srpskog nacionalizma, da su svi ljudi ljudi, ako se ponašaju kao ljudi, jel? Da je to lepo videti, jer, znate, ne morate da budete kako da kažem, da nekome činite uslugu, prosto vole vas i Azerbejdžanci, odnosno njihovi koji žive ovde, jer meni nas vole i imaju lepe reči za nas i znaju dosta toga. Za razliku od zapada, ovde ljudi više čitaju, a neki idu duše kao i kod nas, ne čitaju, nego gledaju filmove, slušaju muziku i tako dalje. Ono što Srbi slabo znaju, a Evropejci još manje, to je da čitava ova priča priroda, zelenilo i ostalo, koja se kod nas podvlači kao kukavičje jaje, ovde zapravo ljudi zaista vole prirodu. I mnogi Rusi gledaju da bilo koji moment provedu u prirodi, jer vole prirodu. Oni ne samo da vole prirodu, nego vole sva njena stanja. Tako da, za razliku od ovih turista koji vole da idu u prirodu leti, kad je lepo, kad je sunčano i toplo, kad su tu još neka pomagala, jel, i tako dalje, ovde ljudi vole i jesen, i zimu, i proleće, i tako dalje. Na Moskvom je vrlo dinamično nebo koje može da u tri minuta pretvori grad u sunčan dan u totalni pljusak, ali kako da kažem, to je letnje vreme, ponekad bilo tako i kod nas, ali ovo je severnije, pa i logičnije da je tako. Bilo kako bilo, mislim da će se nešto uskoro prelomiti i vidjet ćemo šta će to biti. Pozdrav svima.